Zvezdi? To je jedna fama koja također postoji. Ja sam prvo veliki zvezdaš, što bi rekao naš narod, bolestan zvezdaš. Pa znate koliko takvih ima, pa nisu u upravnom odboru. Ono što želim da kažem, u košarku sam ušao slučajno tako što me tamo poslao pokojni premijer Đinđić, kada zajedno sa još nekim prijateljima, kada su košarkaši došli ispred vlade da demonstriraju, odnosno da se nisu imali gde. Dobro, ali više mi je zanimljivije zašto tamo ostajete godina. Nisam ostajao godina, bio sam nekoliko godina u košarkaškom klubu, posle toga sam prihvatio poziv da pomognem svojim prijateljima u fudbalskom klubu. A kako im pomažete? Savetima, kontaktima, naprosto uprava koju sam pomagao je obezbedila u oko 4 godine skoro 16 miliona evra. 16 miliona evra. Jel im dovodite sponzore? Tako je. Znači, nalazite sponzore, pokušate da im pomognete da dođu do sponzora. Pa tako funkcionišu, pa svi fudbalski klubovi funkcionišu na sponzorima prodaje igrača i prodaje ulaznica. Da, ali kako onda ako i pored tako tih nekih jakih medijskih pokrovitelja, tipa Gazproma, govori se da ste i Gazprom doveli. Ne, nisam ja. Gazprom je doveo gospodin Škundrić i gospodin Škundrić je najzaslužniji za to i zaslužuje da mu podignu bistu ispred Crvene zvezde, jer je to najveći sponzorski ugovor. Pa sad ta bista, s druge strane, taj dug, koliki je? 25 miliona evra? Ne, veći je, ali kao što smo malo prekonstatovali, u vreme krize svi se zadužuju. I države, i velike kompanije, i veliki klubovi. Vi ne biste verovali kada ste znali da recimo Manchester dužan preko 600 miliona. Pa dobro, ali ko je za to odgovoran? Za taj dug? Pa opet vam kažem, znači svi se zadužuju u vreme krize i svi čekaju bolje vreme da prodaju igrači, da kapitalizuju. Jednom kada Zvezda uđe u Ligu šampiona, jednom kada Zvezda bude stala na noge, ona će bez ikakvih problema vratiti taj dug, kao što će ova država vraćati sasvim. Je li ta privatizacija klubova rešenja? Ja mislim da je privatizacija jedno od rešenja i ako je država čvrsto stala iza toga, vidim da jeste, to može da bude dobro iz vrlo jednostavnog razloga što će ući svež kapital u sport. I u tom slučaju, jer ljudi ne razumeju kod nas da je sport nije samo važan zbog dece, zbog obrazovanja, naprosto važan je zato što on postiče neke druge grane. Srbija, recimo, pre nekoliko godina bila 4. u svetu po izvozu fudbalera. U Brazilu je, recimo, fudbal ozbiljna privredna grana. Hoćete imati i tu važnu ulogu? Ne. Ne? Ne, ja sam u jednom trenutku pomagao klubu, danas sam na raspolaganju kad god me neko pozove da bilo šta pomognem, ja sam svom klubu za koji navijam. Da li ste zbog fudbala i te uloge koje ste imali dovođeni u vezu sa aferom Agrobanke? Zbog kredita koji su... Ne, pa klub je imao kredit tu kao i nekim drugim bankama i to je to. A vi ste tu imali... Pa mislim, naprosto ja sam bio deo te uprave i to je to, znači ništa više od toga. I samo bih vas za kraj pitala, Tomislav Karadžić, predsjednik Fudbalskog saveza Srbije, vas proziva kao čoveka koji stoji iza kampanje, da on ode iz... Pa jeste li vi toliko moćan čovek, gospodine Vesiću? Pa mislim da je važno pitanje šta je Tomislav Karadžić, nego što sam ja i kako on tako dugo opstaje poslednjih 30 godina menjajući stranke, režime i sve ostalo. Ja mislim, da vam kažem, ja nisam reagovao na to njegovo pismo, jer sva oproštena pisma su teška i srceparajuća i imao sam uvid, naprosto razmišljam i njegovim godinama. A njegovo je oprošteno? Pa jeste, oprošteno je sa te funkcije, sam je to rekao. Tako da u tom smislu nisam teo da reagujem, jer mislim da nema potrebe da sve nas uvlači u blato u koje proba da nas uvuče. Mislim da je pravo mesto za odgovor na sve ono što je rekao sud, tužio sam ga. Mislim da će biti prilike da dokaže sve što je rekao. Suđenje je javno, moće svako da prisustvuje, pa će na kraju tog suđenja ćemo vidjeti ko je šta rekao i ko je bio u pravu, a ja mislim da će se dokazati da je lagao i da naprosto nije govorio istinu.